Neobičan jastuk, sada ćemo vidjeti kako se pravi. Vrlo udoban za sve varijante i čemu služi. Saznat ćemo, sa nama je Irena Simović, idejni tvorac ovog jastuka, a ti si i neko koga baš pravi ručno. Da. Kako? Ima više faza. Ovo je klupko, zato što je ovako... Klupko, da, podsjeća na klupko od vunice. Jeste, vrlo je udobno. Kako ga praviš, Irena? Ima više faza. Kroj materijal. Dobro. Koji materijal i što napraviš? U pitanju je takozvani triko materijal. Panas, viskoza, elastin. Može da bude imitacija kože, može pliš, bilo šta što je rastegljivo. Dobro. Punim ga koflinom. Koflinom? Da, ili silikonskim kuglicama, kako ko zove. To je klasično punjenje za jastuke, zimske jakne i organe. Dobro. Još je beka. Dobro, dalje. I kako napriješ? Sašim jednu dugačku glistu, ovo je sad kraća. Ovako izgleda sašivena i napunjena. Dobro, koje su ti dimenzije? Duža sa tri kata je 6 metara. 6 metara? Da, da. I do 6 metara, a koliko ti ovo široko bude? Oko 14-15 centimetara. Dobro, i onda samo saviješ na pola? Da, savijem na pola, stavim ispod mašine i krenem. Tako to izgleda. Dobro. E, kada završim, to je ovo zapravo. Samo što ga ja obrnem, jer... Da, na drugu stranu ga okreneš. Hajde, onda da ga punimo. Jel mogu tu? Kako da? Ne, mislim. Ili ćeš ti da puniš? Ne, drugi put, kad naučim. Važi. Držim ti za reč. Dobro. To je ta glista, to je taj koflin. Ručno punim, za sad, dok ne smislim mašinu. Ja, sve sama pravim. Dobro, svaka ti čast. Kako ti palila pamet uopšte da se baviš ovim? Pa, videla sam na internetu kao deo skandinavskog kom dekora. I delovalo mi je zanimljivo, a već pravim neke ogrlice od kanapa. I onda mi je taj način vezivanja čvorova već... Bio poznat. Da, poznat i onda sam krenula. Eto je to. Tako ide s tim da idem punim do pola i od pola da bi mi bilo lakše. Sa druge strane, da, da, da. Da, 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 da bi mi bilo lakše. I onda na kraju samo ušiješ krajeve? Ne. Ne? Prvo ga ispletem, pa na kraju ušivam krajeve, jer nekad imam ostatke, nekad ne, pa nekad je kraće, pa treba da se nategne. Znači, tog jednog velikog od 6 metara ti napraviš ovo. Jeste. To je samo jedan, sve? Pa jedan. Pa ne, pa... Vrlo zanimljivo. I evo, tu ti je ovaj gotov koji si već napunila. Da. Hvala. Samo nema 6 metara, ima manje. Nema, nema, dupo manje, ima 3 i on je sa 2 kata. Jel mogu ovdje? Kako da ne? Da si skinula od onog džogera nekog? Snašla sam. Vidim, ako tako i treba, ti si praktično. Da. To je to crevo, ovo je manji jastuk. Ovo je sa 3 kata, sad ćemo vidjeti kako izgleda sa 2. Dobro. Ovo je moja etiketa, to sam samo stavila. Naravno. Kao prsten. Napravim jednu malu perecu. Da, vidi, baš je pereca, da. Pa da, jeste. I? I onda provlačim. Aha, tu pa tamo. Da, tu pa tamo, da, u cik-cak. I onda gledam gde mi se izvilo da okrenem. I onda idem sledeći opet tim putem kako mi ovde visi. Da. Tako. Delo je jednostavno kad ti radiš. Delo je, da, ali dok sam ukapirala... Trebalo ti isto vremena, jel? Trebalo je, naravno. I onda samo ga... Zatežeš u stvari. Zatežem, da, da... Da to dobije taj oblik. Kako izgodno. Jest. I sve ga opet zatežeš. Da, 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 dok ne dobijem podjednako zategnute sve ove katove, što ih ja zovem. Ti vidi, molim te. Da. Dvostruki, u stvari. Da, da, to smo rekli. A ovo su trostruki, pošto imaju 3. Da, to su ta 2 kata. Struka. I onda... ovde zašijem i onda ja to unutra povučem i tu ga završim, s tim da sam i ovo trebala još malo duže. Fantastično. I ovo je taj sa 2 kata. Hej. I evo, ko želi sam da napravi, Irena naša je pokazala kako se radi. Ako baš niste vični poput mene, treba tu malo nerva više, je li tako? Umeća. Onda može da se obrati našoj Ireni i da naruči. Hvala ti mnogo. Nema na čemu, hvala vama. Imam 3 mala jastuka za poklon, za publiku. A,
divno. A, to su mini ili klupče. Klupče. Da, da. Da baci. Slobodno. To je najviše fair, pa ko uplati. I ovo jedan kao bombonica za tebe. I hvala. Za moje dete, hvala puno.